vas pozdravim. Kao što znate, mi smo danas zakazali ovu sednicu o promovisanju gospodina Ilija Stolice. Danas je bilo odbor za hitna pitanja, izvršni odbor. Tu smo izglasali da Nenad Milovanović nije više selektor u 21, već na njegovo mesto dolazi gospodin Ilija Stolice. To bi bilo to u ovom uvodu, obzirom da gospodin Matijašević ima mnogo obaveze i da žuri. Preći ćemo odmah na pitanja za njega. Pre nego što postavite pitanja, molim vas da se predstavite vaše ime i prezime i ime redakcije iz koje dolazite, pa da počnemo. Razložite odluku raskid saradnje sa gospodinom Milovanovićem i bili kad su u stolici da se pokaže na velikoj sredstvu mladoj reprezentaciji. Pa vidite odluku da obrazložim, jednostavno ova reprezentacija, gospodin Milovanović nije imao mnogo vremena, ali ovde, bar kako ja razmišljam, rezultati su najbitniji trenutno i da igrači izađu u prvi plan u A selekciju. Gospodin Ilija Stolica je vodio te generacije, tako da jednostavno poznaje ih dobro i zato je pala odluka na njega. Jer znate da izbori plasman na prvenstvo ili stvaran igrač, kakav je? Pa ovde je uvek i jedno i drugo, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ja se nadam da će biti i jedno i drugo. I samo da pitam, gospodina Ovađeka, odinom da se selektor smenju u konotaciji, da li je mogućnost da se ugovor napravi, da se selektor veže za uspeh i da se zna ako je to ostvario, a ne, menjamo selektore da dosta brzo. Može biti koji su to prošli su hvala. Ugovor menedžer se veže za mene, pa koliko ja trajem, možda mi tako. Mislim, ja znam, ti ugovori, to se pravi malo drugačije u savezu, to je neka praksa, to morate pitati generalnog sekretara i ljude koji se time bave, ali verovatno će i sa uspehom ostajati duže, ali ja se nadam i drugačije da ćemo napraviti neki sistem, mislim da je to korak ka ovom sistemu, kao dolazak gospodina Milijaša, Sale, Delića i tih mlađih ljudi u koje ja stvarno bezgranično verujem. Gospodina Stolica, da pitam samo, a posle ćemo preći na pitanja gospodina Stolica, prvo sad samo za Matijaša. Aleksandar Izvodan. Aleksandar Stojanović, Televizija Srbije. Čestitam, malo da privatizujem ovo na Fudbalskom savezu, na dve osobe sada koje su se radi u Televiziji Srbije došle u Fudbalski savez i na to sam posebno ponosan. Posle će li nešto više reći o tome. Naravno, Milan je jedna. A htio sam vas pitam, Vladimire, da li to znači imenovanje Ilije Stolice Nenad Milijaš, Saša Ilić, da li to znači da će biti po nekoj vertikali, da će reprezentacija igrati po istom principu, to me jako zanima i da li će se to odnositi i na Ivku? Hvala. Pa, igrom slučaja, Ilija Stolica, gospodin Milijaš Savljević, koji je već sad selektor 2004, Branković, koji već sarađuje sa Ilijom Stolicom, mislim da samim tim vidite da se nešto radi na tom planu. U budućnosti mi ćemo praviti sastanke sa gospodinom Tupaković, naravno sa celom strukom, gde će oni doneti neku odluku kako će se raditi dalje. Ja radim na tome, želeo bih da to bude tako, da imamo neki sistem. Hvala, da li imaš neko pitanje za gospodina Matijaševića? Kao što sam već rekao, gospodin Matijašević, žuri, sad ćemo malo da pređemo na neku drugačiju vrstu protokola, pa ćemo odmah da posledimo gospodinu Matijaševiću. Yes, za slikanje, samo se preneku. Gde se srećamo? Direktora. Možemo da okrenemo sa druge strane. Da se zahvalim svima što ste došli u ovako velikom broju. Velika mi je čast, naravno, odgovornost se podrazumeva za ovu poziciju. Se zahvalim Fudbalskom savezu Srbije, predsedniku sportskom sektoru, na ukazanoj odgovornosti koju preuzimanjem ove funkcije dobijam. Meni se pre svega dopala ova ideja vezano sa direktorima Grkinićem, Matijaševićem, da pokušamo da upravo ovo po dubini povežemo sve selekcije, jer kao što ste i vi negde upoznati, rad u selekcijama je jako specifična stvar i negde podrazumeva da nemate dovoljno vremena i prostora
da trenažne procese koje sprovodimo u klubovima na dnevnom nivou, ovde moramo da to zamenimo ili dopunimo istim zahtevom u svim selekcijama koje bi trebalo da krenu od same tamo negde instruktorske službe, pa preko selekcija U16, U17, sve gore do 21 i naravno da se to jednog dana prenese na A tim. To bi bila neka logična ideja. Mi ćemo se truditi da tako se ponašamo i radimo od prvog dana, bez obzira koliko to bude trajalo i da li će uopšte kakav rok trajanja imati ili koje će biti merila našeg uspeha. Evo još jednom da čestitam gospodine Stolici na postavljenju, da poželim puno uspeha, čini bilo zadovoljstvo i vaše, mislim, nekog stručnog štaba i nas kompletno, mislim, nekog ne samo medija, nego cijele nacije. Hvala. Za vas znam da ste vrlo ozbiljan i ambicijan trener, mislim, na koji jako se lično ne poznajemo, i da ono kad nešto uzmete, radite, radite do kraja, kao što ste pokazali sad ovaj projekcijom. Ali vas pitao jednu stvar, koliko je za vas kao selektora reprezentacije sada problem vreme da sve ovo implementujete u ono što želite i da li je to mnogo lakše uraditi u ekipi nego u reprezentaciji, upravo zbog vremena, jer vi imate ove prozore, tako da je nazovem, koji traju vrlo kratko. I vi nasljeđujete sad ekipu koja je već u takmičarskoj formi. Rajko, hvala prvo na lepim željama, čestitkama i hvala na ovako kvalitetnom pitanju. Upravo to jeste suština ovoga šta smo hteli da pokažemo. Moj stav, moje mišljenje u konsultaciji sa ljudima i stručnim štabom je da mi moramo da se ponašamo i da funkcionišemo kao da ćemo ovde biti, pa ajde, bar 10 godina. Suština je da kako god da uđete i da počnete rad, vremena nikad neće biti dosta. Kada smo i donosili ovu odluku, upravo je to pitanje koje se uvek postavljalo, pitanje momenta. Međutim, ako te zove reprezentacija Srbije, jednostavno, mnoge stvari morate da zanemarite koje možda nemaju veze sa razumom ili logikom. Kontinuitet koji je potreban, upravo ono što smo pričali, pored ljudi koji su u stručnom štabu, a nisam stigao, predstavit ću ih kasnije, mi smo pokušali već na ovom skupu da priključimo dva selektora, to je spomenuo je i rekao direktor Matijašević, imamo selektora generacije 2003 Brankovića, koji će biti sa nama kompletan ovaj skup, imamo selektora reprezentacije 2004, generacije 2004 Saša Ilić. Znači, već ćemo pokušati na ovom skupu sa selektorima koji rade po nekom sličnom programu, jer ovaj program, kada podrazumeva principe, ne dovodi u pitanje da li će neko igrati ovu formaciju ili onu formaciju, da se radi uvek o principima. Da bi to moglo da zaživi jednog dana, mi moramo tako da se ponašamo. Kontinuitet, upravo to koji je potreban da bi mi te zahteve imali, na neki čudan način mi ga dobijamo sa ovom generacijom, jer mi smo stručni štab, moj stručni štab i ja, sarađivali, vodili smo u kadetskoj selekciji generaciju 2000 i generaciju 99. Imali smo odlaske na evropska prvenstva i mislim da smo njima već ostali negde, da kažem tako, i dužni da stvari koje smo tad postavili i zacrtali, pa bar napravimo još jedan novi iskorak ili da ih podignemo za jedan viši nivo. I moram i to da vam kažem, da upravo su ta deca, kada sam onako podvlačio liniju o kojoj ste vi pričali, o vremenu, da li je ovo, da li je ono, ta deca su suština mog dolaska ovde. Oni su suština, jer su oni sa stvarima koje smo zajednički radili, ne zaslužili, nego me obavezali da budem ovde. Kada pomislim na ono što smo prolazili, na jačinu emocija koja se pojavi, na lepotu uspomena koje oni evociraju, za mene je ta odluka bila veoma jasna. Evo još jedno pitanje. Mnogi za ovu generaciju igrača smatraju da je nešto slabija nego prethodne generacije. Da li se s tim slažete? Pogotovo iz činjenice što ste na spisku manje više uzeli potpuno iste igrače koji su bili i kod prethodnika vašeg gospodina Milovanovića posle ova dva poraza. Šta je to što nije valjalo u te prve dve utakmice i da li ste optimista da s ovom reprezentacijom možete uraditi sve ovo što ste upravo malo pre rekli na izlaganju? Hvala. Hvala. Pa dobro, mislim da ste i samim pitanjem dali i odgovor. Mislim da nijedan čovjek ne bi ovako pristupao poslu da nije optimista. U neku ruku, to je ono što sam malo pre napomenuo, drago mi je da preovladava takvo mišljenje, da generacija je ovakvog ili onakvog kvaliteta i jednostavno to je upravo onaj veliki motiv i izazov kako na nama, tako i na njima da nas uvere u suprotno. Ja duboko verujem u tu decu i zbog toga sam i ovde, duboko verujem u
način, ideju rada i naš pristup poslu, tako da mislim da kada se tu napravi simbioza koja je već postojala, kada se vrati, da ne samo rezultat, jer pričali smo malo pre šta je to rezultat, ja mislim da je rezultat svih nas da imamo što je moguće veći broj A reprezentativaca. Da bi A reprezentacija mogla da funkcioniše na nekom našem zadovoljavajućem nivou, mi moramo da dođemo u situaciju da igrači znaju jasne zahteve. Mnogo je teško igrati momke iz različitih klubova sa različitim navikama i zahtevima, a onda tražite neku potpuno suprotnu situaciju ili igru ili čak uloge. Mi smo to u našoj istoriji imali mnogo puta, pa smo se čudili i često čitali komentare kako je moguće da on tamo u klubu je najbolji, a ovde dođe, neće, hoće i tako dalje. Mislim da se to ne dovodi u pitanje, nego jednostavno moramo shvatiti da igračima najjednostavnije je kada imaju jasan zahtev. Taj jasan zahtev mora dođe kroz kontinuitet i mora da dođe kroz stručan rad. Ne postoji drugi način, ne postoji prečica. Mi ćemo možda ovde biti kratko, možda ćemo biti mnogo dugo. Ja sam uveren da je to jedini način, ne u fudbalu, nego u bilo kojoj drugoj profesiji. Mi bismo naravno kao nacija uvek naginjemo ka strani improvizacije, brzine i svih tih stvari koje jednostavno su deo naše svakodnevnice. Verujte mi, ja nisam nesvestan situaciju u kojoj jesmo. Ja sam samo svestan da ako želim neku promenu, a želim je žar koje želim, da moram da krenem od sebe. Da moram da prihvatam realnost, da prihvatim stvari koje ne mogu da promenim, a stvari koje su do mene, na koje ja mogu da utičem, ću i tekako promeniti i pomoći da budu bolji. Neđo. Selektore, želim vam isto što sam jednom poželao i Veljku Paunoviću. Poslednji put kad sam nešto ovako video, uradio upravo čovjek kojeg sam pomenuo sada. Imam jedno konkretno pitanje za vas, već ste u poslednjoj rečenici sada nešto rekli. Pod pretpostavkom da poznajete većinu ovih dečaka sa ovog spiska, i to jako dobro. I gledajući naredna dva rivala, Bugara i Poljake, od Poljaka smo svašta videli i na poslednjem prvenstvu i tako dalje, jednostavno ne traži niko od vas garancije i ne traži niko od vas da ćete uraditi ono što ste pokazali, bar delić iz ove prezentacije, ali jednostavno, pošto poznajete dosta ovih dečaka, koliko su oni sposobni da vas isprate? I molim vas da na kraju samo predstavite onaj stručni štab koji ste rekli na početku ovog druženja danas. Hvala prvo na lepim rečima, lepim čestitkama. Poređenje ili stavljanje u istu situaciju sa Veljkom, čak ne mogu da kažem da je za mene ogroman kompliment, nego čak ga doživljam kao neprijatnost, jer je on uradio nešto što vratno bi želja bila svih nas koji smo Srbi, bez obzira da li se bavimo trenerskim poslom ili na koji god način učestvujemo ili živimo u ovoj zemlji. Mislim da krenut ću prvo od ovog detalja. Video sam da mediji dosta već znaju oko tih stvari, oko mog stručnog štaba, ljudi koji su odranije sa mnom sarađivali i bili već u trenažnom procesu i u samim selekcijama. Goran Sretenović je sa mnom već duži niz godina, Miljan Vesić kao trener golmana, Nenad Milijaš, Nenada, mislim da nema neke pretrane potrebe da predstavljam. On je onako, da kažem, novina možda za vas, a ne za mene, pošto sa Nenadom se poznajem verovatno od kad se on rodio, tako da ova situacija je upravo omogućila nam da imamo priliku da uživamo zajedno u ovom poslu i da se susretnemo jednostavno u ovakvim okolnostima. Imamo dalje ljude koji su bili Vlada Vuković, Ratko i dobro, Luka je novi, a se je predstavio malo pre kolegu iz RTS-a, Luka koji će se baviti analizom, Ratko je na delu fitnesa i kondicione pripreme igrača, Vlada je tu, naš član stručnog štaba koji će se uglavnom baviti defanzivom naše ekipe i detaljima koji su vezani za taj segment igre. Oni već kao grupa, mi smo imali jedan radni sastanak, napravili smo neku organizaciju i detalje ko će se čime baviti, ko će na koji segment igre obraćati pažnju. Sam trenažni proces koji je upravo vremenski, kao što smo pričali, ograničen i problematičan i komplikovan, zato što je u isto vreme kada mi ovo sve radimo, a selekcija je u Pazovi i zahvaljujem se i selektoru Tumbakoviću, su nam izašli u susret da
danas odradimo jedan trening tamo, bez obzira što A tim ima i prozivku i svoj prvi trening, tako da ćemo i mi danas biti tamo, pa ćete moći negdje i nas da vidite u trenucima ako budete, a verujem da hoćete, većina vas biti u Pazovi. Ono što sad se i vraćam na igrače, sam spisak igrača, komplikovan, nezgodan, iz razloga što je naravno malo vremena i mi smo obuhvatili igrače uz svo dužno poštovanje naravno ljudima koji su radili pre nas. Mi smo te igrače upoznali davno, podrazumeva se da neki od njih igraju ili ne igraju, forma koja je uvek problematična ili diskutabilna u ovom trenutku, mi ćemo morati da je nadomestimo nekom našom, ne samo željom i htenjem, već upravo ovim zahtevom da im olakšamo, a mislim da velika većina njih zna zahtev. Imali smo povređenog Terzića, on je u, da kažem, problemu jer je zakazana mu operacija u, ja mislim da je danas je operaciju nosa morao da odradi koja je ranije zakazana, tako da on nije u mogućnosti da bude tu. Filip Stevanović isto tako bio želja svih nas da bude ovde, međutim izašli smo u susret kolegi iz selekcije U19 koja ujedno ima kvalifikacije, tako da ovaj put smo jednostavno napravili taj iskorak. U buduće ćemo, ja mislim po nekom dogovoru zajedničkom sa direktorima, napraviti princip po kom jedan igrač kada izađe iz svoje generacije, bilo to iz mlade u A ili iz U19 u A ili U17 u U19, se ne vraća više nazad, jer ja smatram da ako je neko prerastao selekciju, ako se svi u struci sa tim usaglasimo, da sam povratak u selekciju ispod nije potreban, bez obzira što to možda znači neko slabljenje pod znacima navoda ekipe, jer ja negde smatram da, ajde da kažem, A tim je prioritet kao rezultat. Mlada reprezentacija treba da ima rezultat, jer tako formiramo karakter i neki stav prema toj pobedi i takmičenju. Sve ostalo mora da bude podređeno upravo ta dva cilja i deci, mi tu decu moramo da razvijamo na adekvatne načine. Nekada je neko zreo sa 17, pre svega mislim fizički sazreo, a neko sa 25, tako da o tome moramo da vodimo računa. I na ovom spisku nismo obuhvatili veliki broj igrača, da vam sad ne nabrajam od Đerleka, Kokira, Jankovića, Jovanovića, nekog ću izostaviti, plašim se, ima mnogo igrača koje mi poznajemo, računamo i koji su kod nas igrali i pravili veliku razliku. Tako da, u odnosu na neku njihovu trenutnu formu, na našu procenu, samu utakmicu, gledat ćemo da taj spisak uvek obuhvati dovoljan broj imena, s tim što ja ne volim, naročito pre takmičarske utakmice, da pravim spisak koji treba da ima preko 20, sad smo stavili 21 igrača, ne da je Bože u slučaju neke povrede, mislim da je adekvatno da imamo dve ekipe po 10 zbog samog trenažnog procesa i nije nam potreban veći broj igrača za ove dve utakmice. Hvala, Peković, izvoli. Eto, selektore, sa željom da se implementira ovo što pre prikazano na video BIM-u. I pitanje, iako je svih želja ovde, vjerojatno i nacije, da se plasiramo na to prvenstvo. Da li možete da obećate da će Srbija bar ličiti na onaj vaš Voždovac koji je možda igrao jedan od najlepših fudbala sa napadačkim akcijama u svakom momentu? Da li, kako vi kažete, sa tri nazad ili pet, to su bile formacije, ali sa onim nekim najbitnijim delom tima da igra sa dva napadača? Znači, Srbija uvek nešto igra nekih 4-2-3-1 ili ne znam, prilično igramo to defanzivno u svim kategorijima. A vi ste to u Voždovcu forsirali da se igraju kadetima kao trener prvog tima. Drugo pitanje, ko će biti kapiten? Do sad je bio to Adžić. Treće, da li ste se čuli sa prethodnikom? Eto, to nek bude tri, pa možda bude još neko kasnije. Hvala vam prvo na lepim željama i na lepim rečima. Pa upravo direktor gospodin sa moje desne strane, čovek sa kojim sam imao čast i zadovoljstvo sarađujem u Voždovcu i ta neka ideja je usmerena i ide u tom pravcu. Za sve, kao što znate, potrebno vreme i opet se vraćam na ono isto. Mislim da moramo svi mi zajedno da imamo malo strpljenja, naročito ja verovatno, koji moram priznati to je deo nekog mog karaktera takvo kakav je, što donosi mnogo dobrih stvari, istina, a nekada i nekih loših, nažalost.
Naravno da ako, a poznajete me upravo iz tog rada, ne samo iz tog i selekcija, naravno i kasnije, ideja koju ja osjećam kao svoju, ja ne mogu drugačije da funkcionišem. Mislim da čovjek mora da bude kongruentan sa onim što radi. Ako fudbal ili život doživljava na takav način, ne možete da prihvatite ni jednu drugu filozofiju ili pristup igri. Naveli ste neke stvari, raduje me ako imam mogućnosti da objasnim. Pričali ste upravo to, da li 3, 5, 4, isto tako kao što je u zadnjoj liniji potpuno nebitno koja je sama inicijalna postavka, ili ona važna kad je lopta na centru i oni kad stanu na centru mi kažemo aha, igraju 3, 5, 2, 4, 2, 3, 1 ili šta god, naveli koje god brojke. Ja o tim brojkama čak više onako, ne mogu da kažem da ne razgovaram, jer vraćam fudbal na principe. Kad kažete jedan ili dva špica, ja znam mnogo ekipa, mogu da izvučem onako neku možda najupečatljiviju koja se zove Atletico Madrid, koja igra dugi niz godina sa dva špica. Ne vidim da igraju baš nešto preterano ofanzivan fudbal, tako da sama postavka, da li ima dva, tri, mi smo počinjeli utakmice sa po tri špica, prava špica ili četiri ili jedan, potpuno je nevažno, jer mislim da je sama filozofija ideje ili želja da igrate napadački fudbal presudna. U kojoj će se to formaciji sprovoditi je sad upravo zavisi od neke konkretne utakmice ili momenta utakmici kada želite nešto da promenite. Igra sa dva špica, moram vam iskreno priznati, je u neku ruku daleko defanzivnija nego igra sa tim nekim centralnim jednim napadačem, dva ofanzivna krila i dva ofanzivna vezna. Jer igra sa dva špica najčešće podrazumeva da imate mnogo defanzivni vezni red i onda tu situaciju koju pravite oko ta dva špica su upravo prostori da oni mogu da deluju iz kontranapada ili brzih napada. Često čujem da se to spominje i raduje me da ste to pitali. Uvijek mi je bila želja da sa ljudima popričam na tu temu. Ovo je fenomenalna prilika da u medijima može da se sa ove pozicije kaže tako nešto i jednostavno filozofije, ideje igre, kako u zadnjoj liniji, tako i u napadu, ne zavisi od formacije, već zavisi od želje trenera šta želite da prenesete na ekipu. A ta želja trenera je, pa neću da kažem nedovoljna, ne mogu da kažem nevažna, ali nedovoljna je u stvari sigurno, ako ne postoji trenažni proces i metodologija rada koja to podrazumeva. Znači, ako vi izađete i nemate ovakve ciljeve, vi ne možete tražiti ekipi da nastupa na terenu sa tim stavom. Ja mislim da ono što pravi razliku između ostalih sportova, da ne spominjem košarku, odbojku i sve ovo ostalo što možemo da navedemo kao naše, hajde da kažem, sportove na koje smo ne samo ponosni, nego su nam doneli mnogo radosti i medalja, je upravo ta, jer je stav tih ljudi takav da su najbolji na svetu. Naravno, sa velikim pokrićem, ali stav prethodi tom pokriću. To je moje mišljenje i ono što mi imamo, a to je sigurno mnogo talentovanu decu, mnogo pogrešnih usmerenja i cilj je svih nas u fudbalu da probamo da to neko usmerenje jednostavno napravimo u pravcu da deca dobiju adekvatnu podršku da se razviju u ono što treba da se razviju. Jer kako god okrenemo situaciju, vidite da imamo bezbroj igrača na vrhunskom nivou, a nešto u timu ne funkcioniše. Pa upravo ovo moramo pokušati, odnosno ja ću sigurno biti taj koji će to raditi u okviru mog posla, da napravimo sistem. Drugo pitanje ste mi rekli, kapiten. Kapiten je bio Adžić i ne vidim neku potrebu da se to menja. Naravno, ja momke, videli ste i sami, samo sam pozdravio, nisam razgovarao sa njima. Vraćam se na onu komunikaciju, volim kada je dvosmerna komunikacija, ja ću razgovarati s igračima i posle nekog perioda naravno bih voleo da u toj dvosmernoj komunikaciji dobijem od njih povratnu informaciju, da dobijem feedback da li je to adekvatan izbor za kapitena. Ne, ono što ja verujem jeste da to ko je kapiten jeste važno, ali je manje važno, važnije mi je da taj ambijent u timu bude pravi. Mislim da je Adžić pripada jednoj grupi igrača koja je starijoj grupi igrača, generacije 9-8, tako da je negde i logična stvar da neko iz te generacije ponese kapitensku traku. Sa prethodnim kolegom nisam se do sada čuo, naravno potrudit ću se jer ovo je do sada sve bilo nezvanično, ja sam danas zvanično postavljen na ovu funkciju, tako da ću se truditi naravno u nekom kraćem periodu da se i od njega informišemo
njegovoj viziji, ideji tima. Hvala, selektore. Da li ima još pitanja? Branko, ako može samo, pa posle Rajko. Selektore, takođe čestitke i želja da uspete u ovom mandatu kao selektor mlade reprezentacije. Imao bih jedno pitanje. Vi ste, znate kvalitete, potencijala ovih momaka koji ćete voditi sad kao selektor. Gde su oni u ono vreme kada ste vi bili selektor, kada ste neke od njih predvodili u kadetskoj reprezentaciji i kako oni danas izgledaju? Hvala vam, hvala Branko na lepim željama. To je upravo ono što sam rekao, jedan ne samo od motiva, nego jedna od zamjerki koju sebi kada razmišljam o nekom procesu ili o situacijama koje sam ja u mojoj karijeri imao, zameram. Jer sa tom decom sam započeo jedan proces koji je, videli ste, verovatno izuzetno kompleksan i zahtevan. I potreban mu je kontinuitet. Kada uvedete decu jedan ovakav proces, kada im postavite ovakve ciljeve, zahteve i kada ih naučite da se tako ponašaju i funkcionišu, a onda izađete iz njihovih života i niste tu, mislim da ih prepuštate nekoj, ne mogu da kažem, verovatno drugačijim okolnostima, ali možda i nekoj surovijoj realnosti. E sada, mislim da je sad trenutak da, poznavajući njihove potencijale koje ja smatram da su veliki, probudim u njima, u nekima, ono što je možda sad trenutno uspavano. Naravno da sam proces formiranja igrača podrazumeva da će neko otpadati, ali ja sam to i njima tada rekao, da taj koji dođe do A tima, taj koji bude igrao fudbal na vrhunskom nivou, a oni će biti, to je neminovnost, neki od njih će biti ti, nisu samo zaslužni oni, nego je zaslužan svaki taj njegov saigrač, ne samo iz reprezentacije, nego iz kluba, svaki njegov trener koji je odradio sa njim tamo u školici fudbala, prvi trening u klubu, jer je svako uticao na formiranje njegovo kao igrača i kao čoveka. Da bismo imali nekog top nivo igrača, da bismo taj zahtev ovaj sprovodili, vi morate da imate 20 motivisanih igrača. Obično kada neko ne igra, teže ga je motivisati i podstaći, zato je taj dvostruki napor za igrače koji ne igraju, da dovedu u težu situaciju, realističnu situaciju sa igrača koji se sprema za utakmicu ili koji igra u ovom trenutku, mnogo nezgodan i komplikovan. Zato ja uvek pokušavam da taj tim izdignem, jer tim izbaci pojedinca, ja ću se truditi da tih pojedinaca bude što je više moguće, jer će to olakšati danas sutra nekom selektoru, nekoj potencijalnoj situaciji i u A timu, da kada imate decu iz jedne generacije, iz jednog zahteva, vrlo lako kvalitetne igrače u tu neku grupu ili osnovu koja postoji, da kažem, prilepite ili nadogradite. I za direktora Grkinića jedno pitanje. Sarađivali ste zajedno u Voždovcu sa Ilijom. Da li je njegov dolazak vaš predlog, vaša ideja bio? A iskreno da kažem, jeste. I moj i direktor reprezentacije Vladimira Matijaševića, ali mi sve radimo zajedno. Ja sam i u Savez došao na njegovu preporuku i ovim putem mu se zahvaljujem kao i predsjedniku Saveza. Jeste, ja Iliju dosta dugo poznajem i privatno, ali to privatno na stranu. Znam kakav je trener, znam kakav je čovjek i kad smo se vodili nekom idejom ko bi mogao da bude novi selektor, ja sam Vladimiru Matijaševiću preneo neka moja iskustva koje sam imao s njim u Voždovcu i sa te strane, onako, i za te odluke normalno zajedno sa Matijaševićem čvrsto stojim, jer znam da je radio sa tom decom 99, 2000, znam da poznaje tu decu 98, tako da u ovom trenutku sigurno najbolji čovjek na pravom mjestu. Hvala, Rajko, izvoli. Selektore, Kovač je bio na prethodnom spisku, a obzirom da je jedan od najstandardnijih igrača u Kariškog, da li je u pitanju činjenica da možda nema pravo da igra za našu reprezentaciju, kako sam čuo, ili neko drugo obrazloženje? Hvala na pitanju. Ja ću vam reći moj deo. Mislim da je adekvatnije da vam odgovori direktor. Taj deo administracije i tih stvari, ja niti sam do kraja, jesam naravno upućen, ali mislim da je adekvatnije da to kaže direktor. To dete, tog momka, žao mi je to, zato i kažem, nezgodno je nabrajati igrače. On je jedan od igrača koji, nažalost, ja kada sam preuzimao selekciju u 17, on je već počeo da igra, već je bio prebačen u Bosnu. On je otišao i odigrao je tada za Bosnu
mi smo želeli i tada da ga vratimo u jednom trenutku, jer je prošao turbulentan period bolesti i povreda u tim tada trenucima. On je već bio tamo, mi smo razgovarali mnogo puta na tu temu i ja ga isto smatram delom ove generacije i trudit ćemo se svim silama da što pre dođemo u poziciju da možemo i njega da koristimo. Naravno, on je jedan od igrača i ja sam zato nabrao one sve momke, žao mi što njega nisam spomenuo, a ovaj deo prepustit ću naravno na direktoru da vam on objasni. Evo ovako, baš smo razmišljali i protekli par dana u vezi Kovača, nesporno odličan igrač i veliki talenat, međutim u ovom trenutku, kako smo se raspitivali koje su pravila i UEFA i FIFA, nije moguće igra za našu reprezentaciju opet, nažalost, jer nije samo stvar, znam da se otac bio javio u nekim sredstvima javnog informisanja, da je sve to u redu, međutim, nažalost, to su neki propisi UEFA i FIFA gde je skoro nemoguće da se vrati da igra za reprezentaciju Srbije. Pitanje je normalno i za Bosnu, jer je već igrao za njih, ali to je neka procedura koja je jako, u ovom trenutku jako, jako je teška varijanta da se vrati da igra za našu reprezentaciju, nažalost našu. Hvala. Aleksandre, molim te. Ovi, šta je sa Račićem? Ipak je član lidera portugalskog prvenstva, nema ga na spisku. Pa upravo sad vratit ću se na sve te igrače. Ima i te igrače koje nismo spomenuli, tu su iz generacije 98, Račić, Zlatanović, mislim da na prethodnom spisku bio i Dinga, ima igrača dosta koji potencijalno su i uvek će biti članovi ove grupe. Neka naša procena u datom trenutku je bila da igrače koje možda ne vidim odmah da su u prvoj postavi, a izneli su dosta već terete i već se pokazali na toj sceni, probamo da ustupimo mesto igračima koje mi sad smatramo da će imati prednost i da u ovom trenutku računamo na ono što mi mislimo da je bliže sutra našem A timu. Ja jednostavno se rukovodim tim principom da svi će naravno dobiti šansu. Rukovodim se principom da igrači koji znaju naš sistem i metod rada, moram da kažem, će imati blagu prednost, jer vreme koje nam je uskraćeno da možemo da napravimo ovaj ceo proces i situacija u kojoj se nalazimo vezana za rezultat, ne dozvoljava nam da mnogo, ne mogu da kažem, eksperimentišemo, već da moramo da se oslonimo na nešto što mi verujemo da je za nas provereno i nešto što je već bilo u našem sistemu ili zahtevu. Eto, šta za vas lično znači dolazak Nenada Milijaša i legende Partizana Saša Ilića i kako uopšte objasniti novim ko su i šta su njih dvojica? I gledaju kao autoritete, ne kao neke puke članove stručnog štaba. Hvala još jedno odlično pitanje i drago mi je da ste to spomenuli. Pa, znate kako, mi, ja mislim da imamo trend duži niz godina da veliki igrači, a u ovom trenutku imamo dva čoveka koje su legende, mnogo teška reč, mnogo velike i mnogo zasluženo u njihovim slučajima, dva naša najveća kluba, žele uopšte da se bave trenerskim poslom. Verujte mi, ja sam oduševljen tom činjenicom. Da imate ljude koje sa takvim ljudskim potencijalom prvo i jednostavno ličnim primerom imate u sklopu saveza, imate u sklopu naših klubova, jer to je sve, kako god stvari hoćete da postavite, deo našeg fudbala. A moje ogromno zadovoljstvo je da, moram to tako reći, imam istu, da ne kažem sličnu, viziju same fudbalske igre, a i stvari koje su nevezane za fudbal. Nenad je u stručnom štabu i ovom prilikom se zahvaljujem Crvenoj zvezdi i Vladanu Miloviću što je omogućio Nenadu da zajedno sa nama bude ovde, da bude i deo ove neke naše zajedničke priče i jednostavno on je već u to uključen. Saša je krenuo ovu priču preko Saveza i Saša već ima svoju selekciju. Saša će biti naravno u ovim okupljanjima zajedno sa nama, što je isto jako lepa stvar, međutim on je već dobio generaciju o kojoj mora da vodi računa i naravno trudit ćemo se da primenimo neki model koji smo videli da se na svjetskom nivou već primenjuje, da ja sutra kao selektor U21 mogu da budem i u stručnom štabu kao pomoć ili ispomoć bilo kom selektoru u selekciji koja je ispod naše. Mislim da bi to bilo jedna potpuno prirodna i normalna stvar, jer naš posao podrazumeva da smo aktivni, pa recimo evo sad koliko će to trajati, desetak dana,
ovo ostalo se svodi na selektiranje i gledanje igrača, kontakte. Ja sam čovjek koji voli da, da radi, da bude aktivan, to je ono što mi ujedno negde možda i smeta u samom selektorskom poslu. Tako da ću gledati da budem aktivno u ostalim selekcijama. Mislim da je pred Nenadom fenomenalan potencijal, ono kako ga ja poznajem, mislim da ima jednu stvar koja je možda i najvažnija za trenera, a to je da ima harizmu i stav. Ono što on može da prenese ovoj deci, ono što on i Saša mogu da im prenesu, je jednostavno neizvodljivo pokazati na bilo kojoj prezentaciji, bilo kojim videom i bilo kakvom pričom koja negde može da ih pomeri, može da ih usmeri, ali jednostavno ako imate oko sebe ljude koji su takve stvari napravili u karijeri i koji mogu da vam pomognu i da vam da budu tu uz vas i voljni su da budu uz vas, je ogromna stvar i mislim da sam savez i naš fudbal će imati veliku korist od takva dva čoveka.